Hitze. Thank you.
Comment? Dobrodošli na svečanost dodele tradicionalnih priznanja Fudbalskog saveza Srbije Zlatna lopta 2021. Mi imamo tu privilegiju da prisustvujemo promociji najboljih aktera u godini koja je polako na izmaku i čestitamo im na vrhunskim ostvarenjima koje su promovisala srpski fudbal ne samo na domaćoj nego i na međunarodnoj sceni. Pamtit ćemo 2021. godinu pre svega po fantastičnom uspehu naše reprezentacije i po plasmanu na svetsko prvenstvo koje će se održati naredne godine, 2022. u Kataru. Slike iz te Lisabonske noći su obišle ceo svet i vratile naš nacionalni tim na mapu najboljih, među 32 tima koje će nastupiti naredne godine na svetskom prvenstvu. Pamtit ćemo 2021. godinu i po fantastičnim rezultatima naših najvećih klubova. I Crvena zvezda i Partizan su izborili evropsko proleće. U proteklih 12 meseci Fudbalski savez Srbije se sreo sa brojnim i teškim izazovima, ali odigrano je mnogo utakmica različitih selekcija sa nacionalnim grbom. Praktično sve mlađe selekcije Fudbalskog saveza su izborile plasman u elit rundu kvalifikacija za prvenstvo Evrope. Priznanja danas idu i na adresu naše najbolje futsal reprezentacije, pre svega za uspešno učešće na prvenstvu sveta u Litvani, a potom i plasman na evropsko prvenstvo koje će se naredne godine održati u Holandiji. Ono najvažnije što slavimo danas se desilo u noći 14. novembra u Lisabonu. To je pobeda Misterovih Orlova i direktan plasman na svetsko prvenstvo. To je nagrada i za selektora, to je nagrada za igrače, ali to je nagrada i za sve zaposlene u sistemu Fudbalskog saveza Srbije, koji su sledili isti i onaj najvažniji cilj. Radili su neumorno i profesionalno, sa verom, željom, entuzijazmom u bolje sutra srpskog fudbala. A sada pozivam zamenika predsednika Fudbalskog saveza Srbije, gospodina Nenada Bjekovića, da vam se obrati. Izvolite. Poštovani prijatelji fudbala, poštovani sponzori i partneri Fudbalskog saveza, poštovani predstavnici medija. Iza nas je godina koja po mnogo čemu zaslužuje da je nazovemo istorijska. U godini kada smo bili svedoci i nekih turbulentnih dešavanja, istoriju su ispisali selektor Dragan Stojković i naši reprezentativci velikim trijumfom protiv jedne od najjačih selekcija Evrope i sveta. Pobeda protiv Portugala je pobeda nove fudbalske Srbije. Srbije koju svi želimo. Hrabre, odvažne, Srbije koju fudbalski svet poštuje. Ono što smo sanjali decenima, ostvarilo se tog 14. novembra i to nije kraj. To je tek početak jedne nove priče. Na reprezentativne uspehe iz Lisabonske noći nadovezao se klubski dobri rezultati Crvene zvezde i Partizana na međunarodnoj sceni. Želimo našim najboljim klubovima da budu uspešni i na proleće.
U godini na izmaku uveli smo VAR, koji je doneo, rekao bih, fudbalsku pravdu, jer nismo više svedoci raznoraznih učestalih saopštenja, žalbi i napada. Skupština, kao najviši organ Saveza, jednoglasno je usvojila i novi statut. Uz sve pohvale od strane UEFA, dobar, transparentan, u skladu sa najvišim standardima Evropske kuće fudbala. Ponosni smo smo i na rezultate naših mlađih selekcija. Pristup i motivi koji pokazuju naše devojke na putu do svetskog prvenstva. Posebno bih istakao futsal selekciju. Sjajno su nas predstavljali na svetskom prvenstvu u Litvani. Ne sumnjam da će biti ponos Saveza i posle učešća na predstojećem prvenstvu Evrope u Holandiji. Pohvale i za društveno odgovoran rad i mnogobrojne akcije humanitarnog tipa našeg marketing medija tima. Disali smo jednim plućima, svesni da samo radom koji podrazumeva ogromnu posvećenost možemo mnogo. Na kraju, dragi prijatelji, svesni da u fudbalu ne postoji juče, već samo danas, danas i sutra, mislima smo već u idućoj godini. Godina koja donosi mnogo izazova. Od izbora na svim nivoima do učešća naših najbolje reprezentacije na prvenstvu sveta u Katru. Imamo obavezu zbog srpskog fudbala, zbog milionske armije navijača, ljudi koji žive za fudbal i ljudi koji žive od fudbala, da budemo svi na visini zadatka. Želim vam svima sreću novogodišnje praznike, dobro zdravlje i mnogo uspeha. Najlepše vam hvala. Dame i gospodo, sada počinjemo sa dodelom priznanja. Dame i gospodo, pozivam na binu i Nenada Bjekovića da Jeleni Čangović uruči priznanje. Još jednom čestitamo. Dobar dan svima. Želim da kažem da mi je velika čast što sam dobila ovo priznanje i što sam ispunila san koji sam imala kao devojčica da jednog dana stojim rame uz rame sa najboljim fudbalerima Srbije. Iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim svojim saigračicama iz kluba i reprezentacije i svim trenerima sa kojima sam radila ove godine, jer oni imaju velike zasluge za ovaj uspeh. Također bih se zahvalila svojoj porodici na neizmernoj podršci koju mi svakodnevno pružaju. I za kraj bih se zahvalila Fudbalskom savezu i naročito bih istakla važnost akcija koje su pokrenuli za promociju i razvoj ženskog fudbala. Veoma je bitno da devojčice koje se bave fudbalom ili bilo kojim drugim sportom imaju priliku da vide i prate svoje ženske idole i da znaju da mogu da dobiju jednaka priznanja kao i muške kolege. Još jednom hvala svima. Najlepše hvala, Jelena. Čestitam. Nastavljamo sa dodelom priznanja. Njegovi potezi nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Redovno je među kandidatima za idealan tim Lige šampiona, a već dva puta je proglašavan za najboljeg igrača naše zemlje. Dame i gospodo, Dušan Tadić, izvolite, trostruki osvajač Zlatne lopte. Zamoliću i direktora A reprezentacije Fudbalskog saveza Srbije, gospodina Stevana Stojanovića, da nam se pridruži na bini i uruči nagradu. Izvolite.
malo sam porasta. Dobar dan svima. Velika je čast i zadovoljstvo biti ovdje sa vama u ovako lepom društvu. Stvarno lepa godina za mene na timskom i na individualnom planu. Titule Liga šampiona, rekordi i naravno ono što je za nas najbitnije, plasma na svjetsko prvenstvo. Mislim da za to najveću zahvalnost dugujemo vama, misteru Stojkoviću. Mislim, koji je pokazao da šta se desi kada kreativni, inteligentni ljudi uzmu stvari u svoje ruke. Mislim da se onda desi ovo što se nama desilo. Desi se magija, desi se lepe stvari, desi se sreća, radost, veselje. I stvarno hvala vam na tome i vama i vašim saradnicima. Stvarno je zadovoljstvo raditi sa vama i sa svima. Hvala vama, predsjedniče, direktore, sekretare, svima stvarno i svim ljudima iz Saveza, svi koji ste tu za nas servis i koji nam pomažete u svakom mogućem smislu. Naravno, hvala i mojim saigračima, bez kojih ništa ne bi bilo moguće. Mislim da smo pokazali jednu jako bitnu stvar, a to je sloga i zajedništvo. I mislim da svi u ovoj prostoriji lepo i da treba da razmislimo o tome i da mislim da su to neke krucijalne stvari i da smo pokazali da ova naša mala zemlja, kad god se držimo zajedno, da možemo da ostavimo veliki rezultat i stvarno da kad god se držimo zajedno, nama ne može niko ništa, mi smo sad najbolji. Mi smo, kad smo složni, kad smo zajedno, mi ćemo uvijek ostvariti rezultat. I mislim da svi ovdje treba da razmislimo o tome i da se držimo zajedno, jer smo mi jedno. Naravno, hvala moje predivnoj porodici, prijateljima, mom personalnom treneru Andreju Milutinoviću. Bez vas ovo ništa ne bi bilo moguće. Hvala vam što me činite boljim čovjekom, osobom i ja ću se truditi da to opravdam i da mi bude ovo još posveg za dalje. Hvala vam puno. Dame i gospodo, zlatnu loptu ove godine kao posebno priznanje zlatni gol za fantastičan golgeterski učinak u kvalifikacijama, zaključno sa istorijskim pogotkom u Lisabonu, dobio je Aleksandar Mitrović, koji zbog profesionalnih obaveza, nažalost, nije mogao danas da bude sa nama, pa će mu nagrada biti uručena naknadno. I sada nastavljamo sa priznanjima. Vratio je veru u srpski fudbal i ponovo je stvorio kult reprezentacije. Načinom na koji je odveo Orlove na svetsko prvenstvo, podsjetio je na slavne igračke dane i dokazao da ga u trenerskoj ulozi zanimaju isključivo najviši dometi. Najbolji trener u 2021. godini i dobitnik Zlatne lopte Fudbalskog saveza Srbije, Dragan Stojković. Dame i gospodo, molim vas još jednom aplauzom pozdravite Dragana Stojkovića. Izvolite. Zamolit ću još jednom i zamenika predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, gospodina Bjegovića, da nam se pridruži i uruči priznanje.
Ja mi dobar styling, sviđa vam se. Poštovani prijatelji, dragi gosti, predstavnici medija, zaista je velika privilegija stajati na ovom mestu u ovoj ulozi. I to vam onako iskreno kažem. Vidimo da je konstatacija svih cele nacije praktično da je ova godina zaista bila uspešna i mnogo lepa za fudbal, kako reprezentativni, tako i klubski. To je ono što vraća veru u fudbal, to je ono što, u šta mi moramo da verujemo i da nastavimo da budemo još bolji. Meni Snežana uvek kaže da, kad držim govore, da budem kratak, jer kaže, ljudi generalno ne vole da slušaju one koji dugo pričaju, tako da ću ja, da ne bih imao problema posle kad se vratim kući, da probam da budem kratak. Ali uvek kad se dese ovako lepe stvari, logično je i potpuno primereno da se zahvalite na podrškama koje ste imali, a ja sam, Bogu hvala, ih imao ove godine zaista puno. I na prvom mestu, naravno, porodici želim da se najviše zahvalim, jer porodica je taj motor koji te tera. Porodica je ta gde ja crpim i motivisanost, gde crpim kreativnost, gde crpim sve ono što mi je potrebno da radim ovaj posao. I oni to znaju da je to iskreno i ja ih zato i najviše volim na svetu. Matičnoj kući ili ti Fudbalskom savezu Srbije na čelu sa Nenadom Bjekovićem želim da se zahvalim pre svega za dve stvari. Prva je da se zahvalim što ste me postavili na ovo mesto, dali mi poverenje da brinemo o igri i o rezultatima naše najbolje selekcije. Hvala vam na tome. I druga stvar je da vam se zahvalim na velikoj podršci. Zaista, to je bilo fantastično vidjeti od prvoga dana, od početka marta praktično, pa do ove posljednje utakmice u Lisabonu 14. novembra. Zaista ta saradnja i podrška je bila na zaista visokom nivou i svaki trener mislim da bi mogao da poželi ovako nešto što sam ja imao. A to su opet i preduslovi da biste bili uspešni i da biste na neki način normalno obavljali svoj deo posla. Želim takođe sportskom sektoru da se zahvalim na čelu sa direktorom Stojanovićem i celim stručnim štabom sa svim trenerima i ljudima koji su učestvovali i sarađivali sa mnom tokom celih ovih kvalifikacija, na velikoj lojalnosti i na velikoj podršci. I nema sumnje da će to tako i da se nastavi. Medicinskom stafu, na čelu sa doktorima, fizioterapeutima, takođe izražavam veliku zahvalnost na požrtvovanost koju su pokazali, jer su zaista bili u jednoj situaciji koja nije nimalo laka, a znamo da živimo u specifičnim vremenima sa COVID-om, ali sve ono što su uradili za ono što je najvažnije u stvari, a to je zdravlje igrača, zaista zaslužuju sve čestitke i ja im se ovim putem zahvaljujem. Mada moram da kažem da ih je baš bilo briga za trenere u kom su stanju, a to ćemo da rešimo neki drugi put kad se vidimo, ali meni je važno da su mi igrači bili zdravi i da svako jutro kad se probudim posle testova dobijem odgovor da su svi negativni i da ja kao trener mogu da odaberem ono što mislim da treba. Želim takođe da se zahvalim, kažu da uvek treba da budeš dobar sa novinarima, prema tome srpskim medijima želim da uputim veliku zahvalnost pre svega na jednom korektnom odnosu koji imamo, ja lično kao selektor, a i cela reprezentacija. Vidim da je od početka vladala jedna zaista pozitivna atmosfera i ta podrška u medijima je jako, jako važna. Ona, to jest, vi ste ti koji stvarate atmosferu, vi ste ti koji prenosite prave stvari onako kako treba da budu i kako
nacija treba da vidi. Nemam sumnju da će, mislim da je čak vaše izveštavanje u nekom periodu bilo malo i euforično i navijački, što je sasvim normalno, naravno, i ja to razumem, jer kad se zaista igra dobro, kad si požrtvovan, kad se boriš, kad pokazuješ jedan mentalitet pobednika, kad reč predaja ne postoji u našem rečniku, onda naravno vi znate to da nakitite onako kako treba, malo i previše, ali hvala vam na tome i verujem da će ta saradnja i u nekom budućem periodu biti nastavljena na zadovoljstvo svih nas. Želim također da uputim reči zahvalnosti predsjedniku Republike Srbije, Aleksandru Vučiću. Rekao bih na jednoj zaista više nego iskrenoj podršci. Ja sam to osjetio kao selektor. To su igrači osjetili. To je ceo fudbalski savez osjetio. Da mu se zahvalim na tome, jer kada vas prvi čovjek države podržava i veruje u neki vaš projekat, veruje u ono što vidi, zaista se osjećate mnogo, mnogo lagodnije da nastavite to da radite što ste započeli. Ta podrška nije samo na priči, to smo imali prilike i da vidimo. Hvala mu na tome i verujem da ćemo nastaviti da sa dobrim igrama i dobrim rezultatima, da našu naciju činimo srećnom i zadovoljnom. Također bih želeo da pohvalim i rad cele vlade kada su u pitanju projekti, a vi znate o čemu govorim. Govorim o projektima koji moraju i trebaju da raduju sve ljude u Srbiji, a pogotovo one ljude koji rade u fudbalu. A to su objekti koji su u velikoj fazi zidanja, to su stadioni koji niču. Ono što je do juče bilo neka imaginacija, danas poprima obrise stvarnosti i zaista smo sretni zbog toga. Naravno da država Srbija čini najveće napore i velika ulaganja i na tome smo posebno zahvalni i mislim da svi ljudi koji se bave u fudbalu na ovakav ili onakav način trebaju da budu, da iskažu poštovanje i da cene to što država misli i brine o fudbalu. Mislim da su to jako lepe stvari za srpski fudbal koje se dešavaju i koje će se desiti. Moram da napomenem, možda mi nije to deo posla, pošto sam ja selektor, ali taj nacionalni stadion, toliko ga svi željno iščekujemo i on će se desiti. To će biti zaista nešto mnogo lepo za srpski fudbal, za Srbiju, za Beograd. Podržavamo taj projekat, svi ga čekamo jedva da krene i da se završi i da taj stadion zaista predstavlja jedan ponos Srbije, da bude jedna beogradska lepotica gde će ljudi uživati gledajući svoju reprezentaciju i ostale klube koji budu igrali. I ono što me posebno raduje, a to je činjenica da će moj Čair, stadion u Nišu, kažu neki, procene su nekih da će biti najlepši stadion u zemlji. E, ja taj moment čekam. Pošto znate da sam jako emotivno vezan za taj grad i za taj klub, verujem da će do toga doći i puna podrška za taj projekat. Iako će ovaj stadion u Beogradu, koji bude ponos Srbije i beogradska lepotica, biti, onda će stadion u Nišu biti sigurno jedan niški lepotan, onakav kakav Niš zaslužuje, gde ćemo svi uživati, a pogotovo cela Južna Srbija uživaće Nišlije, Meraklije i ja zajedno sa njima. Ubiće me Snežana što sam malo odužio, ali morao sam to da kažem. Zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast. Nagrade dolaze i odlaze. Meni je drago zbog ovoga, meni je drago zbog ovih momaka koji su shvatili poentu fudbalske igre, koji su shvatili kako treba igrati, kako se treba boriti i uvek sam vam govorio, a to ovaj momak ovde može da vam kaže, jel tako, igrate za narod.
igrate za svoje porodice, igrate za one najbliži koji drhte ispred televizora i čekaju da vas vide šta ćete uraditi. Tako samo nastavite, čestitam vam na velikom uspehu i ovo nije ništa šta ćemo uraditi, samo ne smijem da im pričam. Ovo, da, da, da. Ali isto tako kad vidim Jelena kako daje golove, onda se zapitaš za Katar, molim te. Ovo mislim za Tadića. Dobitnicima, naravno, Jeleni i Dušanu, čestitam iskreno na uspesima u ovoj godini. Želim vam da nastavite da postižete dobre rezultate, da pronosite slavu Srbije, da pronosite slavu srpskog fudbala. To je jako bitno, jer svi mi imamo taj jednu stvar koju ne smemo da zaboravimo, a to je naše poreklo, odakle potičemo i koga predstavljamo. Toliko o tome, eto, ne bi više da vas zadržavam, a mogu bi još da vam pričam kako hoćete. A čestitam i Zvezdi i Partizanu na velikim uspjehu, mojim kolegama Stankoviću i Stanoviću čestitam na fantastičnim rezultatima u ovoj godini. To su velike stvari, to je dobro za fudbal srpski, za klubski, kako god hoćete. Uživajte, ova godina je zaista bila lepa, neki kažu naporna, meni nije bila naporna, verujte mi, nije mi bila naporna jer smo znali šta hoćemo, ali ovo kad gledam šta sam pričao, ne mogu ni ja da verujem. Šalim se, hvala još jednom i želim vam sve najbolje, živela Srbija i živeo srpski fudbal. Hvala vam, zamolit ću vas da se zadržite još koji trenutak, zamolit ću i ostale dobitnike da nam se pridruže na bini kako bismo ovekovečili ovaj trenutak i zabeležili jednu zajedničku fotografiju. Izvolite. Molim još jednom pozdravite aplauzom dobitnike.